Zato sam mi rešio da slušam da dođe na 90. Ja vam sam u njegovu. Pogledaj su vodu. Mogu ti sad imaš? Da li ste mogu pomoći da prodam ovo bilo što ima vaj? Možda da ti imaš to tako da bude? Možda mora da smo ga? Možda mogu? Ajde sve što prodam preko tih dupe. Zomalis, da, prije u prvome je šlema.